Kako se renoviranje institucije na muzeju uklapa u plan razvoja Smederevske Palanke? Pa ja pre svega moram da istaknem da je opština Smederevska Palanka u 2018. godini uložila više od 10 miliona dinara u kulturne objekte na teritoriji našeg grada. Projektom Gradovi u fokusu opština Smederevska Palanka je dobila 7,5 miliona dinara. Deo sredstava je uložen, kao što možete da vidite, u zgradu Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci i mi smo večeras na zvaničnom otvaranju izložbe i novih prostorija muzeja. Naravno da sve ovo ne bi moglo da na ovaj način, da kažem, da se sprovede u delo, da nije bila Vlada Republike Srbije, resornog ministarstva i naravno jednim vrlo malim delom lokalne samouprave koja je bila, da kažem, pokretač i pomoć celog ovog projekta. Zašto ste rešili ove godine da uložite, da krenete baš od kulture, jer vi generalno ste imali, mislim, jasne problema i druge stvari kojima se možda bavili, zašto ste rešili da krenete od kulture? Pa, Smederevska Palanka godinama unazad nije ulagala, mogu da kažem slobodno, ili nije uopšte ulagala, ili nije ulagala adekvatno prosto u kulturne objekte kojih imamo u gradu i da kažem negujemo jednu dugu tradiciju. Naravno da ćemo kao lokalna samouprava se truditi u budućem periodu, pre svega da radimo na oživljavanju kulture, konkretno kada kažem na grad, mislim na sve ustanove kulturnih, to jest na sve kulturne ustanove u gradu i mislim da Smederevska Palanka i u ovoj godini u projektima koje ćemo do kraja godine realizovati sigurno da ćemo se moći krajem godine pohvaliti i sa novim rekonstrukcijama pojedinih kulturnih objekata u gradu. Pa mogu da vam kažem, u planu je rekonstrukcija i sređivanje kulturnog centra u Smederevskoj Palanci, konkretno mislim na pozorište u Smederevskoj Palanci, gde smo već aplicirali s jednim projektom, čekamo još jedan projekat, tako da se nadamo do kraja godine da ćemo realizovati taj projekat.